si čula. Ja, evo, kunim ti se voljela još ako ne pusti snimak. Pa ja sam ti pitala, nisi čula. Da. Ali verujem da sam imao razlog s istim. Odmah sam ti rekla da nisam i trebala da mi veruješ. Ako neko ti nikada nije dao povoda... Ni ja tebi nisam, pa ti meni sinoć isto sam. Ja mnogo, ne možeš to da poređaš dečko. Pa ne možeš da poređaš dečko, pa ti ne možeš da poređaš dečko, ti to je tvoja bivša žena, ovo je nebitan čovjek u mojom životu, tako da ima velike veze. Ti jedini kažeš koji, ti si jedini čovjek koji kaže nema veze, si ti normalan. Nema veze, bio si s tom osobom 5 godina, si ti normalan. Šta, ja nisam ništa, nisam obrata. Ma šta me bre briga? Šta ti briga? To je tvoja bivša žena, šta god da ti njoj kažeš, ja mogu poračno da razumem. Ja nisam njoj ništa. Ne zanima me, meni to, meni... Ima i pravo i tekako mnogo toga da se smeta, pa ja nikad... Redko kad ti kažem nešto, mnogo toga prećutim. Dobro, ti veći to... Znači se na staro, pa nešto... Sam... Ko je staro? Pa to ti radiš. Šta ja radim? Ti kad, ne, kad nešto uradim, ti se daješ, daješ argumente staro. To se kad ti nešto... Ja to nikad ne radim. Dobro, izvini. Savršen je Bože. Ti nikad ne grešiš, ti si savršen. Okej, okay, veruj mi da ja to ne bih ne pitao bez razloga. Ja reći to treba da se izvinjavam, bre, za šta da se izvinjavam razloga. Za šta da se ne bih te pitao bez razloga. Čula sam, što šta da se izvinjavam više? Okej, okay, ne bih te pitao bez razloga. Dobro, za šta da se izvinjavam? Za šta? Nema šta mi se izvinjavaš. Izvinjala sam ti se malo pre u sobi. Ispala sam reper, sam to uradio. Za šta? Non stop se izvinjavam, ne znam za šta se više. Ja njoj to prije. Kako mi je više? Svaki dan se izvinjavam, ko radi u životu, se nisam toliko izvinjavala nikom. Što? Nikad ne paziš što ću kažiš? Da, je. Ja uvek pazim što ću kažiš. Ćuti, molim te. Samo ću ti reći parfem, ništa više. O jebote. E, uje, meni je to mnogo! Meni je to mnogo povredilo i... Šta da sam ja to uradila? Visjela bi na, na ovom drvetu, tamo u Rajskom vrtu, verovatno. Ćuti, molim te, nemaš prava glasa, pa pokri se ušima za te stvari. Ti se pokri ušima. Aj ti meni da se izvinjam da paš. I nikad ne kažeš izvini. Nikada. Ja ne kažem izvini. Ne, nikad ne kažeš. Šta seriš kad god pogreš? Jedan ti iz usta izađe to izvini. Nije strašno, ja kad skontao sam pogrešio, ja kažem izvini uvek. U tebi ti nikad, ti si savršen, nikad ne kažeš. Izvini. Ha? Pričamo nešto. Ja sam bila sama sa žutom od Amaja. Samo imam to teranje. Treba je dole spustiti. Dole idi pička ti. Ali lijepo je, žuka je zaspala se. Kjer imam instruaciju? Da. Ima lovi? Ne, ona je strivaca. Slušaj malo ovako. Povede me. Pitam te sad... Jel nisi čula? Opet ne pitaš. Ne, lepo, ponovi mi, jel nisi čula? Ne. Okej, ako nisi čula, dobro. Ja se tebi izvinjam, evo ja se tebi izvinjam ako nisi čula. Ne, molim te. Ne želim to izvinjenje, stvarno. To se, pola sata... Ali imao sam pravo sam, ja volio bi sad ja da pustim, ok, veri. Više. Pa tako kad izđemo napolje, svaki dan moram da se izvinjam, da se pravno zašto što nisam radila. Nemaš ništa da se izvinjavaš. Znači, ja verujem, ja ću izludeti ako tako bude bilo. A jel? A jel? Pa, pa pazi malo što ćeš da kažeš. Samo ubistvo ću izvršiti. Onda napred malo pazi što će kažeš. Šta ću da kažem? Malo ja ništa nisam rekla. Znači ja moram da pazim i na ono što ne kažem. A ti misliš da bi ja bez veze tako... Mislim da bi ja tako bi sve sada trebao postupati. Alo, ja nisam čula.
Ti razumeš srpski jezik? Ili hoćeš u španskom? Ali u tom trenutku niko ništa drugo nije rekao. Si ti normalan, dečko? Ja sam sad tu i... Hoćeš da pitamo Janjuš? Šta da pitam? Pa to, sad to desilo. Ne treba da pitam nikoga, brate. Aha, sam. Što ti meni? Pa kad je Milan došao, Milan rekao da čemu se radi. Rekao samo da, si ti čuo. Rekao je da je čuo. Ne, nije rekao da nije da, to nije čuo. Da, nije čuo tebe. Pa nije čuo mene jer ja nisam rekla. Dobro, ja sam... To je tako... Alo, ja sam prišla. On je držao moj... Dobro, znam ja šta se desilo, sve. Aha, sad ćeš da kažeš. Ja znam šta se odlično desilo. A mogu da kažeš šta se desilo? Ajde, kaži šta se desilo. Hoćeš da kažem ja sve šta se desilo? Pa pričamo o tome, čuli su se. Pa, hoćeš da kažemo šta se desilo? Hoćeš da ispadneš šmekera, nećeš da kažeš šta? Neću da ispadneš šmekera, ja nikakav. Ja ću ispadneš šmekera nad tobom. Šta glumiš ti, bre? Nevno, da. Ja na tobom ću ispadneš šmekera. Šta, nego nad kim? Pa ne znam. Ne znaš, a? Ja ću ispadneš šmekera. Čom pričaš ti, bre? Desilo se, samo što možda ti to išlo, možda si rekla na drugu stvar. Desilo se, ali možda nisi mislila na to, ali si u tom trenutku to desilo. Ali možda nisi, možda nisi. Ja reći ću na možda nisi. Ne kažem, u tom trenutku si ti to rekla, ali možda nisi mislila na to. Da. Možda nisi odgovorila na to, nego na nešto, možda je Milan u tom trenutku isto nešto rekao. Ja sam govorila onoj Dragici. Ne, možda je Milan u tom trenutku isto nešto rekao, možda je, možda si ti odgovorila njemu, a ja njega nisam čuo, nego sam čuo samo. Da. Nisam debil. Ne bih te napao ikad bez razloga. Jako me glava, zubi sve boli, vrat. Ne, nije mi dobro, kupio sebe, ne. Ja sam samo došao ovdje da skuliram. Samo moram da legu se. Nije mi slobo dobro. Samo ti ne. Da me sve boli u isto vrijeme, da mi to ne ide u glavu. Mislim da malo krvi je malo. Da, sad ćeš, aj dole se ići. Vrlo mi, tamo, tišu ovdje. Veruj mi da je izgledalo tako. Da. Ali ako nije, ja ti se izvinjam. Ja sam spremna sad, nije, ne bi da pitam. Ako nije, ja ti se izvinjam. Okay. Ako nije, ja ti se izvinjam, okej? Okay? Da. Pogledaj na vam. Sjebaš nekom danu, ja se izvinjaš. Ne. A ne, baš ispravo, to bi možda da ja... Veruj mi da se nikada bi izgledalo bez razloga. Prvo se proveri, pa se onda napada, znaš? Pa ja sam došao i tebe i rekao ti. Rekao si mi, a si se prvo nadrkao na mene. Ja kad sam ti se zakunula, pa nisam tamo pred njima svima. Alo, moju majku sam ti se zaklala. Majku svoju. Ti si dalje počeo se drkaš na mene. Nisam počeo se drkaš na tebe. Počeo, nastavio. Nastavio se da se drkaš na mene. Pa zašto je zakljela otišao, krenula i otišla. Pa šta treba da uradim? Pa sačekaš onda. Molim. Ne, sam se bio iznervirao u trenutku. Sačekaj se smiri. Ja sam prišla lepo, lepo pored tebe, ja sam ti sve rekla. Kad je Milan bio tu zakljela, sam ti se... I ti si dalje gledao ono, tamo i pisao se. Mislim da kada ti posao. Onda je bilo ono za novina, ja sam ustala i otišla. I sjao si pored mene, naravno, tvoj nadrkat. Mrdaš prstićima, ja znam tebe kad si nadrka. Onda si vratio u krevet i lego si dao sve da pišeš. Bio sam nadrka. Dobro, eto, budi dalje nadrka. Pa neću ga nadrka na to. Ne pada mi na pamet, što ti se izvinjam ni zašto što nisam uradio, ali ti jasno to. Ne pada mi na... Ni sad nikad izađem odavde. Ti me ne treba se izvinjaš ni zašto, znaš? Sačekaj, stani ovdje i pričaj. Ja tebi se izvinjavaš nije zašto. Evo ja tebi se izvinjavam ako sam loše protumačio to, okej? Okej. Iskreno ti se izvinjavam. Okej. Ako nisi mislila na to, iskreno ti se izvinjavam. A verujem ti da nisi mislila. Ako ti je lakše, mislila sam, govorila sam. Hoće da se teramo dalje? Ja se ne teram, kažem da će ti je lakše tako... Hoće da se svađamo dalje? Ne, ja ne... Ja ti se iskreno izvinjavam, ne izvinjavam se iz kurtoazije. Ja ti se izvinjavam iskreno, ne izvinjavam se iz kurtoazije, kapiraš? Ja nisam htjela da se uopšte svađam s tobom. Ja, kad se izvinjam, ja se izvinjam. A ti slušaj te govorim, ili ćeš se nastavljaš, a? Češ se nastavljamo do prekusta? Jel hoćeš? Ne, ja ti se iskreno izvinjavam, ne isprosti kada ti se iskreno izvinjavam, ja sam krije, ja ti se iskreno izvinjavam. Ne, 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 završim. Da, što ti počne pričati, te rekao sam da ti se iskreno izvinjavam ako sam loše protumačio, ali u tom trenutku si rekla to stvar. I zato sam to i pretumačio, ja bih nikad bez veze to nešto vidim tako rekao, okej? Okay? Znaš, bio sam nervozan i to je to u tom trenutku. Ja ti iskreno izvinjam, okej? Okay? Najiskrenije ti izvinjam. Ne iz kurtoazije, ne iz bilo čega, nego iskreno ti izvinjam.
Meni više nervira to što neko takve stvari izgovara pred tobom, a ja ne bih pred drugim. Ne. Zato sam postao i bo. Zato sam... Šta? Nikad ne. Ne meni, bilo kome. Ja? Da. Ne sam ja nikom ništa rekao. Okej, aj zdravo. Samo meni. Aj zdravo. Ovo mi se najljubo piše. Pičku materiju. Udari rukom od sto, slobodno. Kaka debil, brate. Oh,